Ćao svima, snimali smo skoro P40 Lite i P40 Pro i vidjeli smo koliko su vrhunski telefoni. Znači, pogotovo P40 Pro koji po meni ima jedan od najboljih hardvera trenutno. Recimo, ja najviše cenim bateriju i kamere, a ono, da li treba nešto da pričamo? Znači, po meni ima ubedljivo najupakovaniju bateriju, u smislu da imamo i brzo punjenje i veliku bateriju i procesor koji ne troši puno baterije i bežično punjenje i obrnuto bežično punjenje. Znači, stvarno ovaj telefon što se tiče baterije ima sve, a za kameru da li treba pričamo, znači najbolji zoom, najbolje noćno fotkanje. Znači, stvarno, generalno sve što se tiče hardvera ovog telefona je odlično, ali svi znamo da ima Huawei jedan veliki problem, a to je da ne dolazi sa Google servisima. Ali, budući da je ovo Android, svi znamo da to može lako da se reši. Tako da ću ja vama sada pokazati tri stvari koje možete da uradite kada kupite Huawei telefon. Pa, ajde da vidimo. Prva stvar koju možete da uradite je jednostavno ništa. Znači, da koristite telefon takav kakav je. Zašto? Zato što on već dolazi sa ovom svojom app galerijom koja ima poprilično dobar izbor aplikacija, znači nije da nema. Recimo, evo, ajde malo da pogledamo, znači ima evo Snapchat, TikTok, znači evo malo ću listam, evo ima Hir navigaciju. Znači ono, kao što vidite, ima zapravo dosta toga, znači nije da nema aplikacija. Recimo, evo ako odemo i u igrice, znači evo opet vidimo ovde dosta poznatih igrica, tipa evo ga Asphalt 9, evo ga Rise of Kingdom, onda evo ga 8-Ball Pool. Znači ono, kao što vidite, ako malo ovako scrollujemo, znači vidimo da ovde zapravo ima dosta igrica. Znači sad ne znam koji je tačno broj, ono možete lako da googlate pa da nađete, ali ono, u svakom slučaju ima dosta aplikacija, a ono što nema, šta možete da uradite, jednostavno da koristite browser. Naprimjer, nema Instagram ovde u app galeriji, tako da šta možete da uradite, odete na browser, kucate Instagram i uđete na Instagram i evo, ja sam sada na Instagramu, bukvalno. Tako da, znači, imate i tu opciju da bukvalno ne uradite ništa, da koristite takav kakav je. Ali, iako je ovo najjednostavniji način, ipak ga ne bih preporučio. Zašto? Zato što, recimo, Instagram, iako on radi sasvim lepo, ipak nije to iskustvo, ono, kao kada zapravo imate aplikaciju. Zato što ono uvijek morate čekati, ono, tipa sada, evo, ja sad dođem na svoj profil. Vidite, znači, ono, brzo je, ali nije ono ipak instant, onako kao što je, ovaj, da imam aplikaciju, jeli? Tako da nas to dovodi do drugog načina, a to je da iz App Galerije instalirate ovu aplikaciju koja se zove More Apps. Šta ta aplikacija radi? Recimo, ona nam pruža već malo više aplikacija ili nam daje barem savjet šta da uradimo. Tako da, evo, na primjer, hoćemo Chrome, recimo Chrome-a nema u App Galeriji, uđemo ovde i on nama sada ovde kaže šta možemo da radimo. Recimo, ne moramo da koristimo Chrome, nego možemo koristimo neki od ovih brauzera, a ako baš hoćete Chrome, onda možete jednostavno da skinete APK sa APK Pure-a. Tako da, evo, uđemo ovde i kažemo install APK Pure, always, i evo, znači, skidamo ovu aplikaciju sada, znači samo sačekamo jeli da se instalira, evo instalirala se i možemo da uđemo. I ovo je sada tehnički kao prodavnica sama za sebe. Ali ajde još da se vratimo u More Apps da vidimo šta tu sve ima. Recimo za YouTube, znači ovde nam daje opet neke alternative koje možemo koristimo, ili, znači ne možemo da instaliramo baš pravi YouTube, znači možemo koristimo web verziju. Ali šta je fora? Fora je što web verzija zapravo radi jako dobro, znači za razliku od Instagrama, znači na brauzeru YouTube može opušteno da se koristi, pogotovo ovako kada scrollnemo malo gore, vidite, nestane i ovo, tako da sada je kao da smo zapravo u aplikaciji. I evo, recimo, ako i pustimo neku pesmu, kao što vidite, brzo je, možemo da full screenujemo. Tako da ono, znači eto, što se tiče YouTube-a, može opušteno da se koristi na brauzeru. Ajde, idemo dalje da vidimo šta ima. Recimo, evo recimo Viber kaže download from app gallery, znači njega imamo ovde na početku odmah, znači ako vam treba Viber, ne treba vam bukvalno ništa. Znači evo Viber i evo ga, znači za njega ne moramo apsolutno ništa da uradimo, njega imamo odmah na app galeriju, tako da eto, ja sam ga već instalirao kao što vidite. Idemo dalje, evo recimo Google Maps. Znači, opet, možemo ga koristimo ili preko brauzera, ili da skinemo sa onog APK Pure-a, što smo već skinuli. I također ovdje nam daje neke alternative, tako da možemo da koristimo Here. Tako da, evo, kliknemo ovdje
i on nam kaže da ga možemo ga skinemo sa App Galerija, uđemo i evo, možemo da ga instaliramo. Idemo dalje, ajde recimo evo, Facebook Messenger, znači evo, opet imamo ga na APK Pure. Ajde idemo, ne znam, evo, Instagram, imamo ga na APK Pure. Ajde da vidimo dalje, Spotify nam ni ne treba, evo Netflix, imamo ga na APK Pure. Znači, kao što vidite, imate skoro sve alternative, evo Twitter, znači Twitter ne treba ništa da uradite, njega već imate u App Gallery. Tako da, u suštini, vama ništa ne nedostaje. Jedino, ajde da kažemo, eto, nemamo YouTube, ali videli smo da sasvim lepo radi na brauzeru, ili ako baš hoćete, možete skinete neku od ovih alternativa, mada ja bih se predržao brauzera, pošto radi sasvim lepo. Također, šta možete da uradite? Odete na početnu stranu YouTube-a, kliknete ove tri tačkice ovdje, kažete Add to Home Screen i kažete ovo Phone Home Screen, kažete OK i vi sada imate tehnički prečicu odmah za YouTube, znači možete da je stavite gdje god hoćete i kliknete ovdje i on vam odmah uđe u YouTube. Znači, bukvalno, skoro da nema razlike sa pravom aplikacijom. E dobro, ajde mi sada zapravo nešto da instaliramo. Recimo, šta mi treba? Treba mi Instagram. Recimo, Instagram ne radi najbolje preko brauzera, tako da njega ipak treba instalirati, tako da idemo ovdje na APK Pure, to jest APK Pure, i kažemo install. Samo prvi put kada budete ulazili, tražit će vam one permisije, ali to, mislim, samo kliknete i to je to. Tako da, evo ga, kažemo allow, enable, vratimo se, i kažemo install, i sad čekamo da se instalira. I evo, sada znači imamo Instagram, ajde da ga nađemo i evo ga, Instagram, možemo zadržimo da dođe ovdje na home screen i evo, sada uđemo na Instagram i to je to, znači imamo Instagram bukvalno. I radi sasvim normalno, znači nema apsolutno nikakve razlike, jeli, nego na nekom telefonu koji zapravo ima Google servise. Također, što je dobro, ako odemo u APK Pure i, ajde ja ću skipujem za sada, možete idete ovdje na Mi, pa App Management. I ovdje zapravo imate update za sve aplikacije. Znači, ono, nije samo da kao stavite aplikaciju i kao to je to, ne, nego ćete ovdje zapravo dobijati i update. Tako da ovdje vas obaveštava, evo recimo ja sad imam update za Viber, Tripcom, Microsoft i sve ovo ostalo. Nemam za Instagram, pošto sam ga tek sada instalirao, ali kad čim izađe neki update za Instagram, imat ću ga ovdje. Tako da, eto, čak ni te update ne gubite. Ajde da vidimo još nešto šta ima, recimo, treba mi Messenger, recimo to baš koristim, tako da evo, instalirat ću i njega, treba mi Facebook, to isto baš koristim, instalirat ću i njega, i to je to, znači evo, sada smo instalirali, i opet ja sada mogu ovdje da ga nađem, na M, evo ga, Messenger, i također mogu da nađem i Facebook gdje mi je, možete i da kucate ovdje, ali meni je lakše ovako, evo ga i Facebook, i znači vi, ali sada imate... Znači, evo, pravi Facebook, imate pravi Messenger, tako da, ono, stvarno imate sve, nemate šta da, znači, ništa ne gubite, vrlo jednostavno, a nismo, ono, morali nešto sada, jeli, da rutujemo ili ne znam ni ja šta da radimo. Tako da je ovaj drugi način, rekao bih, i najbolji, zato što dobijate, ono, sve u suštini. Znači, evo, ja sada imam Facebook, Messenger, Instagram, evo, imam ovdje i YouTube, šta mi fali u suštini, evo, mape mi fale, evo, Google Maps, znači, evo, mogu i njih da instaliram. Install, znači ono, bukvalno sada ću imati sve, znači ono, skoro kao da nema nikakve razlike. Znači evo, sada ako odemo ovdje na M, evo ga Maps, tako da, evo, znači imamo sve. Evo, ako uđemo u mape, znači možemo se sign inujemo, možemo i da skipujemo, i evo, kao što vidite, znači ono, najobičnije Google mape, znači rade sasvim normalno, nemate nikakve probleme. Također, jedan od načina koje nisam hteo da svrstam u ova tri, da kažemo, zvanično, ali je također jako dobar način, u suštini prečica svega ovoga. Šta? Znači, vi vrlo verovatno ne kupujete ovo kao prvi telefon. Znači, verovatno ste već imali neki telefon pre. Tako da, šta ima dobro Huawei? Huawei ima dobro aplikaciju koja se zove Phone Clone. Znači, evo je ovde. Šta možete s njom da radite? Znači, instalirate na vašem starom telefonu isto Phone Clone, i onda, znači, imate isto ovako ekran. I sad ovdje kažete, ovo je moj novi telefon. Na starom telefonu kažete, ovo je moj stari telefon. I onda možete tačno da izaberete da vam prebaci sva podešavanja, wallpaper, fajlove,
aplikacije. Znači, bukvalno da vam telefon izgleda identično kao što vam je izgledao stari. Znači, sa istim podešavanjima, wallpaperom, aplikacijama i svim. I ako to uradite, znači, on će tako da prebaci vama sve i aplikacije. Znači, ako ja sada imam, kao što imam na starom, znači Messenger, Instagram, Facebook i sve, znači, on će preko phone klona odmah vama sve ovo da instalira. Tako da, eto, neka to bude u sklopu drugog načina, ali eto da znate, znači da imate i to. Ovo je generalno dobro, ne samo zbog aplikacija, nego zato što može da vam prebaci i poruke, i pozive, i podešavanje vaše i sve. Tako da, ono, bukvalno da možete, znači da nemate osjećaj kao da imate novi telefon, nego bukvalno samo da nastavite sa novim hardverom, da tako kažem. Ja ću sada da se ulogujem na Instagram, da stavim jedan story, pošto, jel te, većina misli da Instagram ne radi na Huawei-u, tako da, eto, malo da ih zbunimo. Evo, stavio sam story, ajde da pogledate. Javljam vam se sa Huawei-a 540 Pro. E sad pitate se, ali Instagram ne može se instalira na Huawei? Kao što vidite, može, tako da, sutra ide klip. Eto ga, nadam se da ste čuli, samo pošto mi je mikrofon ovde kod mene sada. Ovaj, u svakom slučaju, znači, Instagram radi sasvim normalno, znači, ono, apsolutno nema nikakvih problema. Također, s obzirom da ima 90 Hz, zapravo je mnogo veće uživanje koristiti na ovom telefonu nego na ovom prethodnom, ali dobro. Također, evo, ulogovao sam se i u Facebook, evo, uđem u Messenger i kao što vidite, odmah me prepozna, znači, ono, ne moram posebno se logujem za svaku aplikaciju, tako da kažem, zaista, kao da imamo Google servise, sve je povezano, znači, ništa ne gubimo. Prije nego što krenemo, pričamo o trećem načinu. Ajde da vidimo da li je neko nešto odgovorio za Huawei. Ajde, idemo all requests. Jedino malo bugo, pošto sam ga tek instalirao, pa ono sad vam iskaču svi oni tipovi, ono. Mislim, nije da buguje, nego nervira, usporava sve. Dobro. Evo, neko kaže, skineš samo sa App Gallery Operu i to ti je to, imaš sve Google Apps. Da, to sam ja i rekao, ono, znači da možemo sve preko brauzera, ali zašto bismo to radili kada Instagram zapravo možemo normalno koristimo? Dobro, dođu smo mi onda do trećeg načina. Treći način je jednostavno da instaliramo Google servise ovde. E sad pitate se, pa to ne može se uradi, kako to? Vi zaboravljate da je ovo ipak Android, a na Androidu je u suštini sve moguće, tako da vi možete ovde jednostavno da instalirate Google servise i da imate, znači, Play prodavnicu i sve. Znači, bukvalno da imate, ono, klasično telefon sa Google servisima, znači da nema apsolutno nikakve razlike, ali to ima i svoje probleme. Recimo, kada izađe neki ogroman update za ovaj telefon, tipa sljedeća verzija Androida, postoji velika šansa da ćete morati onda opet da radite, to jest opet da instalirate Google servise i opet da prolazite kroz ceo taj proces. Kako se to radi? U suštini imate brdo klipova na YouTube-u. U suštini šta vam treba? Treba vam samo neki flash za telefon, znači u suštini ako imate na USB-C ili adapter za USB-C, prebacite na taj flash te neke podatke, prebacite ovde i u suštini samo po fajlovima idete i instalirate jedno po jedno i ulazite u neke aplikacije, klikćete. Stvarno nije teško, samo pratite uputstvo, u suštini ono, kliknete ovde, kliknete ovde, kliknete ovde. Znači nema ono ništa, nešto preterano komplikovano, u suštini može svako to da uradi. Ali kažem, znači u suštini kada izađe tako neki veliki update, postoji velika šansa da vam više to neće raditi i da ćete onda morati da nalazite sljedeći način za taj sljedeći update. Tako da, šta je moja zvanična preporuka? Moja zvanična preporuka je da se držite drugog načina koji sam pokazao. Znači, treći način je super, znači to vam je ono apsolutno nikakve promjene da nemate, ali kažem, postoji mogućnost da ćete to izgubiti pa da morate opet da radite. Prvi način također ne bih preporučio, pošto ono preko brauzera ipak nije to to. Super je prvi način, recimo ako vam ne trebaju, tipa ako vam treba samo, ne znam, Viber ili tako neke aplikacije, znači koje već imaju na App Gallery, prvi način je isto skroz cool, ali većini ljudi će drugi način biti ubedljivo najbolji, znači jeli sa More Apps i APK Pure. Zašto? Zato što ne morate brinete o update-ima, znači kako koji update dođe za vaš telefon, opušteno možete da update-ujete bez da brinete da ćete nešto izgubiti. Onda imate u suštini sve aplikacije. Jedino, znači što fali je YouTube, ali već smo vidjeli da YouTube zaista radi bez problema preko brauzera, tako da nije problem. Za sve ove ostale aplikacije, jeli Instagram, Facebook itd., znači rade sasvim normalno, imate čak i update za njih, tako da ono stvarno skoro da nemate nikakve promjene, znači kažem, jedino eto što je promjena što koristite YouTube preko brauzera, ali ono, evo izbacio sam ga ovdje na ekranu, uđem, znači kao što vidite i brz je i radi sve lepo, tako da nemam nikakvih problema.
Tako da, eto, kažem, zvanično način koji je ubedljivo najlakši i najstabilniji i da ne morate brinete ni o čemu je drugi način, znači sa aplikacijama More Apps i APK Pure. Vi također možete u suštini, budući da je ovo Android, možete da instalirate još neke dodatne prodavnice aplikacija, pa da imate i tu sve i svašta. Tako da stvarno u suštini, ja sam, kada sam čuo ovo sve za Google servise, stvarno sam bio malo zabrinut. Znači, iskreno bio sam zabrinut, mislio sam da neće biti načina. Mislim, znao sam ja da će biti načina da se koristi ono sve ostalo, ali ono, ipak sam bio malo zabrinut. Neću da lažem, ali znači sa ovim More Apps i APK Pure, znači stvarno ovaj telefon ja sada mogu da koristim bez ikakvih problema i neću se uopšte osjećati da mi nešto fali. Tako da, eto kako se koriste sve aplikacije na Huawei-u. Znači, ovo važi i za P40 Pro, i za Lite, i za Mate 30 Pro. Znači, u suštini za sve Huawei telefone koji nemaju Google servise. Kao što ste vidjeli, nema problema. Tako da, to je to.